Obrigada. Izvijete što kasnimo, bili smo udarci, tamo smo po nekom malo blatu, ali izvolite, to smo nekako se pijete, samo se pišu. Dobro dan, dobro dan, što vam je? Dobro dan, što vam je, bolje ostaš. Što vam je, bolje ostaš. Da. Izvolite, još jednom da poželimo dobrodošlicu našem gradonačelniku. Ne kažem to, ja znam sigurno da će to i svi mi ovde znamo da će to sigurno biti tako. Dobro nam došli u ovaj naš skromni dom sa našim prijateljima da popijemo kafu. Hvala vam što ste nas udostojili vašim dolaskom. Mi smo uglavnom ovde penzioneri, to su naši prijatelji, komšije, drugari. Lepo se družimo, aktivni smo u domu, u klubu u kome ste nam vi napravili i sagradili. Vrlo nam je lepo, želja nam je da dođete i tamo da nas posjetite. To na vrhu? Da, yes. Da. Ali ima onaj lift tamo posebno? Ima, super je. Imamo poseban lift i to je zaista jedan od najlepših klubova u Beogradu. Mi smo svuda bili smo u drugim beogradskim klubovima, znači naš klub je zaista najlepši i ima dušu, mi smo mu dali još lepote, raznih aktivnosti i tako da hvala vam veliko. Hvala. Gleda, snimi da smo od tvoj telefon pa mi pusti na WhatsApp nešto. Ne košta ništa, smo slobni. Imamo još lepe stvari. Imamo i ambulantu. Sad ću ja vama da ispričam nešto za Kaluđericu. Kako da kažem, ja... Izvinjavam se, popijete nešto? Evo, ja ću vodu neko. Može li rakijice? Ja alkohol ne pijem, tako da od mene neće imati neku baš nikoli. Može i obično, meni se je kiselo, obično, šta god mi date, meni je to u redu. Ja prvi put sam bio u Kaluđerici negde 2007-2008, pred one prve izbore, pa nisam dolazio pre toga, jednostavno. I sad ja došao prvi put sa ovde i oni ljudi pokazuju, a ja kao kandidat za gradonačelnika. Odem ja, škola, u tri smene idu deca u školu. Tri smene, ne u dve, u tri smene. I sada idu. Onda... I međusmene. Pa da, ima na međusmene. Tri međusmene. Pa da, hvala vam. Onda... Ono obdanište neka baraka, nešto tamo bila, ambulanta neka baraka, nema ništa. Neki čovjek me tako primio isto u kuću, a on je imao neku fabričicu, nešto neku trikotažu pravio. 200 metara do njega gore nema asfalta uopšte, nego se ja šokiram potpuno. Ja došao i tad me zvao Boris, pita me, si bio tamo? Kaže, joću, kažem, jes, kako ćemo da prođemo? Ja kažem, znaš kako ćemo prođemo? Kaže, tamo niko nikad ništa uradio ni. Oni koji su mnogo za nas, mogu da ostanu kod kuće da ošte ne glasaju. Pošto za nas da glasaju, to nema šanse. Pa tamo niko ni jednu stvar nije uradio. Jedno smo počeli da radimo. Prvo onu školu, pa obdanište, pa onaj dom zdravlja, pa na domu zdravlja da odvojimo ovaj deo za penzionere i da nešto asfaltiramo. Sad uvek smo one peticije pravili, asfaltirali i tako dalje. Naravno, uvek ostane još, mislim, ne možeš, uvek ima još što da se radi. Ali mislim da smo ipak neke za te 4 godine smo nešto uspeli da na promenima i dosta je ljudi sreće, po Beogradu iz Kaluđerice, oni mi prilaze i govore mi, samo da vam se zahvalim, imamo sad to, nismo imali ništa i tako da. Jeste, a tvoji unuci su išli u taj prelepi vrtić. Je najveći u Beogradu, znate to? Da, nisam znao. Najveći vrtić u Beogradu ima Kaluđerice. Sada je u školi, mi je ovde na 4 minuta od kuće, znači oni bi išli isto u 3 smene i da nije teško. A ona nova škola je bila problem, zato što je neko klizište, nešto smo neke šipove morali da pobijamo skroz, ne znam koliko duboko, kad smo krenuli, tek smo onda shvatili. Pa i ono škola, ono dvorište, sve smo to sređivali. Dobro, ja sam imao neku ideju da napravimo tamo, pošto ima prostora,
i neki bazen za decu i tako dalje, da. Nismo to stigali, da malo još tu decu... Jeste, malo za... Da ih nešto... Nešto još jedino ovaj, da imaju neki sportski jeste. Objektić, da dobro, naši treniraju futbol. Ali nema još ti zatvorenog tipa da ali bilo šta da ima sloboda neku salu ili nešto, samo da nam deca nisu samo gde ne trebaju. I više nemamo vremena da budemo pesimisti, mislim, ovi mlađi budu pesimisti, a mi moramo da verujemo da će biti bolje, a oni nek razmišljaju. Ali ljudi se jesu predali, zato što sve predugo traje i malo je sad neko beznađe sa svih strana, bilo su dosta, ja iskreno govorim, 2012. ljudi pobedili na izborima, to je normalna stvar, vlasti se menjaju, i velike očekivanja su bile. Ja sam i tad pričao da ne verujem da će da se bilo ta od toga što obećavamo. Jel ekipa ne liči na... Pa daj, znate kako, ja sam mogu da odim vama ovdje i kažem, sad će za dva dana ovdje da bude, ne znam, pa neće da bude, mislim, lepo je to čuti, mi bi to svi želeli, znamo šta je realno. I ta očekivanja su bila prevelika, nažalost i neznanje je preveliko, iz neznanja ide bahatost, arogancija. Jer vi znate, svako od vas je radio neki posao u životu, vi kad znate vaš posao da radite, ne treba vi da se nešto hvalite nekog drugog, da sad tu pokazujete, vi znate da radite i to je to, mislim, nema sad tu, nema potrebe taj odnos. Oni ljudi su dosta bahati, arogantani, to sve ide iz neznanja, to pravi nesigurnost, pa onda sad glumim ja nekog šefa. Ja sam svima objašnjavao ljudima u svakoj firmi, to što ti piše na vizit karti, super je to, neće niko da ide za tobom zbog toga što piše, ako znaš posao, on će ići za to, ako ne zna, neće ići, to je tako. I mi smo sad došli u situaciju, da je stvarno katastrofa. Ekonomija, možeš ti je pričaš šta hoćeš po Pinku, po Happy-u, po Informeru, ali ljudi vide, mislim, manje su penzije, manje su plate, nema razvoja, nema rasta, nema ničega. A drugo, ja sam i sa njima nekim pričao tamo 2012. 13. pa onda su prestali pričati sa mnom. Ali nije ni to važno. Jednostavno, vi zemlju pokrećete tako što ljudi imaju veće plate i veće penzije. On kad je došla ideja da se smanje penzije, evo zbog ovih kamera pazit ću na reči, to je najgluplja ideja koju ikad niko smislio. Prvo je nepošteno, drugo je protivzakonito, jer penzija je nešto što nije, plata možda se smanji, ne treba da se smanji, ali penzija ne može se smanji. Jer penziju čovjek znači odvaja neke pare u neki fond da bi mu se vratilo kasnije. To je u stvari kao štednja, misliš, šta je penzija, vi ste ulagali. Što kaže jedan penzioner, pa čekaj, ako si smanjio 10-15% penziju, pa možda dođeš da kažeš daj mi 15% tvojeg mog stana, to je ista stvar. Znači, mislim, ne možda, to je moje, ne možda ti da mi uzmeš to. Znači, to je drugo, penzioner, ja svima kažem, pa šta sad ti kad smanjiš penziju, kada penzioner troši pare da kupuje uvozne, luksuzne proizvode, pa ne troši. Kupuje nešto, plati komunalije, kupuje nešto što se ovdje proizvodi i vraćaju se pare. Vraćaju se pare, jer znate kako, mi sad kad kupimo, ne znam, šećer ili nešto što se ovdje proizvodi ceo, a tamo neko ko proizvodi to vam primi platu. Tako je. I tu se samo vrti, mislim. Jeste, sve u krug, da. Znači, nije to luksuz penzije. A vi kad smanjite plate i penzije, smanjite potrošnju, ljudi sami ti se propada. A inače, kako da vam kažem, ja sam, pošto sam ja inženjer i matematika mi dobro ide, ukupno se na penzionerima, odvratna je izraz, zato se ja se izvinjavam zbog toga, uštedi na penzionerima 210 miliona evra godišnje. A jedan Srbijagas napravi 300 miliona evra duga godišnje. Pa čekaj, da nije bolje... Kako anuliraju, da nije bolje sredimo Srbijagas. Pri tome seće te penzije, jednog dana ovaj Ustavni sud izbjegava da kaže, ali morat će kad tada kaže taj zakon je neustavan. Pa ne mogu ja sad dođem i uzmem vama ovaj telefon i kažem meni baš treba i uzmem, pa to je krađa. Nije to, i sad sam ja jači od vas i vi sad ne možete ništa da kažem. Pa to je sa penzionerima. Ja vam uzmem 15%, 10% penzije, pošto vi ne možete da se bunite. Pa što, to je čista krađa, mislim, nema to. A zamislite kako nas nagrade, pa nam još daju posle 2%, pa nam kažu povećaju. Pa nam da 5000 dinara. Mislim, pa to je tek. Pomoć. Znam, ljudi, ali to je, mislim, znate kako... Manipulacije. Mislim, zemlja, kad se kaže štedi, pa treba se štedi, ja ću vam dati jedan podatak. To sam, juče sam radio budžet grada Beograda. Znači, u budžetu grada Beograda piše da će za toalete, u onoj zgradi dvora tamo gde je gradonačelnik, gradski menadžer, ove godine će rekonstrukcija toaleta tamo da bude 13 miliona i 200.000 dinara. Znači, skoro 120.000 evra. Znači, tu se štedi.
Znači, ne štedi se, ne štedi se, tu se štedi. Štedi se na tome da ne potpišete besmislen ugovor za ovu deponiju u Vinči da plaćamo 50 miliona evra godišnje. Pa to samo lud čovjek misli. Može. Tu se štedi, ne štedi se o nome. Pa je... dobro, oni imaju smišljeno zašto se to investicije otvaraju, neke besmislene, zato što se tu stavlja u džep. Pa ništa, ne pita koliko, ja to sve isto vidim kao i vi. To znači, je toko, mislim, što... razumljivo da ju stvarno ne treba ti neka specijalna pamet da to shvatiš. Pa jeste, ali znate kako, sve se to vidi, ali jednostavno ljudi su zatrpani. Nema reakcije. Pa nema reakcije. Gde, gde ćete reagovati? Gde ja to mogu da kažem? Pa to je na kom mediju? Gde ljudi mogu da čuju? Sada vi mene znate, pošto sam ja dolazio odatak što sam radio, pa možemo da pričamo neko drugo vreme. A gde će neko ko ne zna da čuje sad to gde, šta smo mi radili u Kaluđerici ili šta smo radili, ne znam, i u centru Beograda, i u Zemunu ili bilo gde, kako ću to da čuje da zna? Ne može da zna. Kako kad onaj na Pinku svaki dan samo se bavi? Onaj na Pinku, izvinjavam se, prekidam vas, onaj, za ono što vas optužuju, evo, znači ja sam svako jutro tada u to vreme kad ste vi ovde gradili školu, ja sam svako jutro vas tu viđala. Evo, javljam se da vas opravdam što niste prisustvovali tamo o sednicama. Skupštine. De, zašta vas? Gospod, ja ću vam reći potpredsjedniče, znači te sednice skupštine nema nikakvog smisla, pošto su prvo su bili uhapsili neki moji prijatelji koji su odbornici, pa su ih pustili ono posle 10 meseci, ali su, ja niste te odideli. Drugo, vi dobijete 10.000 dinara kad ste odbornik, ja sam to dao za sigurnu žensku kuću, mislim, što bi ja ostavio Vesiću malom tih 10.000 dinara. Znači, mene su građani izabrali da ja tu sedim, ja se ponašam kako mislim da treba, za to dobijem 10.000 dinara, ja to ne primam i dam za sigurno žensko. Prosto, dali smo prvo za one poplene na Obrenovcu, pa posle to kad su ukinuli, onda sam ja rekao, ja moje pare dajem za to. Sedeti tamo gde se svi vređaju i da viču i da, šta ja dođem tamo samo da neki primitivni ljudi o meni govore razne stvari, a ja treba da ćutim, pošto je, pa što bi onda tu sedeo, mislim, nemam razloga. Znate kako, ja sam bio nekad gradonačelnik, bila je ta skupština, svako mogu da kaže šta je hteo. Nikome, niko nije sprečavao da kaže. Pa ne znam, ovi ljudi naprednjaci, oni kažu treba da se sredi sramote kuće Živojna Mišića, Vojvode gore, na Voždovcu. Ja kažem, super ideja, ajde uključite to u program da sredi. Nije, mislim, učio sam ih za most, za sve. Ja kažem, ljudi, vi ćete se jedan nahvaliti tim. Da ste bili vlast ili opozicija, nema veze, sedeli ste u skupštini grada kad je Beograd dobio nešto što je veliko. A vi ćete vašoj deci, unucima, jednog dana pričati da ste bili deo toga. Znači, to je suština. Jel možemo imao da se spojimo oko nekih stvari? A ne samo da se, ne samo da se svađamo, da se mrzimo, da... A ja ne verujem u to. Ja vidim, naravno, koji je stepen s one strane mržnje prema nama, ali od svih svojih saradnika tražim da na to nikad ne uzvrate istim načinom. I da s ljudima radimo. Polako, objasnit ćemo im šta. Neki ljudi su zavedeni medijima, neki su tu i zbog interesa i toga ima i tekako, jedino njima zamera, verujte mi, nisam ljut, ali njima, a ovi ljudi što veruju da će biti bolje ako su oni glas, pa ne mogu da bude ljut na njih zbog toga, oni samo ne znaju. Njihova svest je tu. A gospodin, oni to ne znaju, pa mislim, to je tako, šta, vi njima možda kažete šta hoće. Da vam kažem, a zbog čega oni ne znaju? A mediji uopšte njih ne prikazuje. Kako? Opoziciju nikoga. A nikoga. A ja vas nisam vidio uopšte ni na jednom programu. Jedino to i to su mi skoro rekli, ja to nisam znao. Jel ja ovdje ekipu iz naše? Ali ovo ima ekipa iz naše, bravo. Dobili ste najbolju reklamu. Napravite džingl od ovoga i vrtite 300 puta dnevno. Da vam kažem, na ovo što ja gledam, prvi, drugi, treći, prvi, ne vas, nego uopšte opozicionare, nikoga. Ja ne znam šta vi mislite, ne znam ni ovo. Evo sad ću vam da kažem. Mi smo sad počeli. Već vidim o čemu pričate. Mi smo počeli smo kao da se svaki dan... Da se čuje svaki dan. Svaki dan smo počeli da radi neka nezavisna agencija. Koliko ko ima prostora na ovim televizijama, koji ima nacionalnu frekvenciju. Pa vi ne možete vedeti. Znači, od prilike mi imamo negde oko 30 sekundi, a oni imaju 6.000 do 8 svaki dan. Znači, pozitivni. A negativnih, šta mislite koliko oni imaju? Pa nula, normalno, pošto nema nigde ništa negativno, a mi imamo po 2000, 3, 5. Znači, jednostavno se to pravi.
ali pored svega toga, na svakim izborima sve manje i manje glasova. Mislim, zato što narod ipak ko shvati, na kraju ne moram da vidio, vidi ima manje para u džepu, vidi da se ništa ne gradi, vidi da nema mesta u vrtićima. Možeš ti da pričaš bajke kako si smanjio duplo nezaposlenost, kad ja nikog živo ne znam ko si zaposlio već 4 godine. Nego promeniš način obračuna pa sad si kao smanjio. Pa to vam je, nemojte da se, kako da vam kažem, pa sad vaša penzija, ne znam, sad ću prevesti u dinare, koji ima 25.000, to je 200 evra. I sad dođem ja i kažem, nije više euro 120, nego je 12, jer imate onda 2000 evra. Pa znam, ali, kako da kažem, ali to, e tako i ovo. Vi promenite način kako računate i imate isti... I šupljeg u pravi. Pa da, i sad jednom su svi zaposleni. Pa gde su zaposleni? Pa ljudi, nemojte da pričamo. Znači, nama je najveći problem ekonomije u ovoj zemlji. Recite vi nama, kako može da se utiče uopšte nas, okruženje naše? Da pričamo s ljudima. Pa dobro, Pa evo vi pričate sigurno, ja sam siguran da razgovarate. Pa dobro, ja ne da pričam, nego samo što ne krenemo titku. Nisam mislio to da pričate puno, nego sam mislio da pričate sa drugim ljudima. Ja krenemo titku, znate. To sam mislio. Ljudi se menjaju, ovi koji prvog dana, ja sam na štandu ponekad, pa više ljudi i prilazi i onaj ko prvi put je nešto negodovao, on se sad sam. Sam dolazi i tako da mi... Da, treba, znate kako, nijedna vlast nije ide, ovo da kažem. I mi, ja kad sam načelnik... To im je prvo bile, što kažu, pa, svi su lopovi. Pa dobro, što kažu, da. Kako da kažem, mi nažalost imamo malo... Obično u svetu jedan deo se bavi politikom profesionalno, čitav život. Ali jedan dobar deo ljudi nešto napravi pa onda uđe u politiku, mislim. A kod nas mene svi pitaju sada... A šta će tebi to da ideš ponovno politiku kad ti imaš stan, kuću, kola, imaš od čega da živiš? Da. I onda ja prvo jedan, dva puta sam mislio, šta mi broj? Onda sam shvatio, pa kod nas u politiku ulaze obično ljudi da bi uzeli neke pare, da bi nešto ukrali, napravili nelegalno. Malo ko hoće da uđe da nešto meni. Da uradi nešto jest, za svoju drugo, zemlju ja, i za svoju tako, drugo, ja kad zovem neke moje prijatelje, oni kažu, jes, pa prođemo kod ti, mi samo nam to treba, da budemo svaki dan na naslovnoj strani, da si opljačko toliko, da si tuko, ne znam, žene, tašte, tasta, decu, mislim, šta sve nisam radio, pa ja ono kad čitam o sebi, mislim, ono malo što mi pošle da bi tužio, pošto to kad baš preteraju, onda tužio, ne mogu ni svaki dan da sud, nije ni to neka baš ideja. Znači, jednostavno, to je tako, mislim, ali ima nekih razlika, znači ne može meni sad neko da kaže da je isto urađeno u Grodskoj i u Kaluđerici od 2008. do 2013. i od 13. do 18. Evo neka mi taj koji kaže urađeno isto kaže šta je urađeno ovih 5 godina. Je urađena, je napravljeno još jedno obdanište? Nije. Je napravljena neka škola? Nije. Je li bilo šta urađeno? Je li urađen bulevar? Ništa. I idemo, čekamo satima da dođemo do grada. Tako je, nemože se probije. Ne može, ne. Znači niko ništa nije uradio. Jedan ekser nisu pobili. Pa ništa, o tome vam govorim. Znači sad vi možete da pričate bajke, onaj Đilas je lopo, krinac, najgori na svetu. Pa ako sam krinac, što me isto uhapsili, mislim da osudili. Pustite te priče. Ali nema to veze. Neko će opet da veruje, neko neće da veruje. Znači, ali jednostavno, šta ste uradili vi za ovih 5 godina? Evo, sad sam ja danas u Kaluđerici i ja, pošto ja ne volim da mašem tim slikama ko što maše predsednik i njegovi saradnici, evo super, ja bi, kad bi nosio slike, ja bi ponio sliku Doma zdravlja, sliku obdaništa, sliku nove škole. Ajde, sad mogu da slikam ulice koje smo asfaltirali, nema veze. I sliku vrtiće, zaboravio sam. Super, evo, to su moje 4 slike. Znači, moje 4 slike kao zdravstvo su škola, obdanište, dom zdravlja. To su mi ključne stvari i ovo što smo asfaltirali. Super, dajte vi vašu sliku. Šta ste vi uradili? Šta ste vi u Kaluđerici 4 godine uradili? Pa ništa. Pa ništa. Pa niko nije ni došao. Pa ja iskreno kažem, ja nisam znao do 2008. A sam od tad bio 15 puta ovdje. I kad se škola gradila i kad smo sve živo radili, tu smo bili svaki dan. Pa dođem, pobilazim ulice, pa dođu ljudi, asfaltiramo, oni kažu, a što nije kod nas? Ja kažem, pa evo, okupite se, napišite peticiju, asfaltirat ćemo. Ne možemo sutra, u 2-3 meseca, ideja na nas. Šta sad mi pričamo? Da je normalno da svaka ulica u Beogradu ima asfalt, pa to... Na normalno, ja sam uzao podatke, nećete verovati. Za 5 godina, onda sam rekao i mojima, pa mogli ste povećati malo. Piše 999 km i 400 metara asfaltiranih ulica. Ja im kažem, pa šta niste dobili još 800 metara, piše 1000. Oni kažu, pa ovoliko je 999,4. Ja kažem, dobra, nije važno to. Ali to je skoro 1000 km ulica.
super, dajte vi te vaše ulice pa da uporedimo, mislim, ništa to nije spor. A ovo što kažete za političare, pa normalno kad pogledate oko sebe uđu svi goli i bosi, izlaze svi odjednom, svi se prave pametni. Kao žive sa platom od 80.000 dinara, onda putuju, letuju, deca, privatne škole. Čekaj, ja sam ušao u politiku iz biznisa, ja, moj biznis nikad nije bio tajan. Najveću sam firmu napravio u 10 zemalja, bivša Jugoslavija plus još jedna dve zemlje. Ja sam od toga živo, ja i to ne krijem. Ja platu nisam primao u gradu, pošto sam imao, dobio svake godine dobiti firme, ali to je, da nisam, naravno, platu na ukometar sveke. Ja bi od toga živo, nije to ništa sporno. Ali čekaj, od čega vi živite? Od čega vi, vašu decu ide u privatne škole, moja deca ide u državne škole? Od kojih para? Kad je privatna škola, 1000 po evra mesečno. Kako vi to platite? Pa investicije. Znate, investicije, bulevari, makiš, vodoskup na Slaviji. Ali gospođa, da vam kažem nešto. Znači, ja gledam ove ljude, ja gledam neke današnje ministre, neću nikog imenom, ja za nikoga neću da kažem da je lopov pre nego što bude osuđen pravosnažno. A čekaj, tvoja plata je 100.000 dinara. To je 800 evra. I ti si kupio kuću na Bežanjskoj Kosi od 500.000 evra. Pa kako? Kako, tači? Kako? Ja ne kažem da si lopo, evo ti si pošten čovjek, ali objasni mi kako, jer ako si ti sa 800 evra platu kupio kuću od 500.000 evra, onda onaj ko ima 400 možda kupi kuću od 250.000 evra, a onaj ko ima minimalac neki, malte ne 200 evra, on bi mogao da kupi u Beogradu stan od 125.000 evra, samo nam kaže kako, da bi svi kupili. Znači nešto nije u redu. Pa tetka iz Kanade. Pa nemojte nas praviti svi baš toliko ludacije. Daj bre da napravimo situaciju da hoće uspešni mladi ljudi da hoće se bavi politikom. Daj da im damo normalne plate da vode nešto, mislim. Kad bi uspeli da napravimo neki sistem da hoće da uđe u politiku što više ljudi koji imaju neku svoju, već su nešto napravili u životu. Ja sam bio najsrećniji kad sam jednog mladog momka upoznao. On je bio asistent na ekonomskom, pa čak kod Ane Popović, koja je odlična profesorka, jako ekonomski, potpuno suprotno razmišljamo, ona je liberalni ekonomista, ja sam za ovaj državni neki kapitalizam, da ne kažem baš socijalizam, pošto to nije popularno danas, ali ja isto mislim, nema veze, poštujem kad neko ima svoje stavove. I on je, i sad on isto bio kao mlad, zove se Peđa Mitrović, i on je isto bio liberal, ja sad s njim pričam o ekonomiji, polako mu govorim šta je moj koncept i tako dalje, i sad je on u Londonu nekom usavršavanju, i on je prihvatio da bude recimo kandidat za odbornika. I meni je mnogo značilo kad jedan tako mlad čovjek, nema još ni 30 godina, koji već završio razne škole, iz ovoga po svetu i radio od ozbiljne poslove, hoće da se uključi, da se bavi ovim stvarima. To je dokaz da ćemo nešto uspjeti da promenimo, znate. I recimo takvi neki ljudi, i to mi je super, sad on je aktivan po ovim mrežama, on izlači te podatke, u Đilasovo vreme u liku investicije kod Siniše Malog u liku. Kad sam ja bio gradonačelnik 490 autobusa, trolejbusa, tramvaja, oni imaju 90 i tako dalje. Znači možete vi da pričate bajke koliko hoće, i može Pink da priča šta hoće, gde hoće da poveruje. Jednog dana, a taj dan je sve bliži i bliži, već je 4. marta da krene taj proces, kad se promeni vlast, pa kad taj isti narod koji danas sluša te stvari i misli da je to tačno, bude čuo stvarno šta se deša. Znači možete vidjeti priče šta hoćete, da napadate kako ja sam kupio poljske autobuse, pa pošto smo se raspali, više nismo mogli, ne može Ikarbus da napravi. A smo mi od Ikarbusa kupili 157 autobusa za 5 godina. Znači to je 31 godišnje. A oni su kupili neki u tom trenutku je bilo negde 80-ak, znači 15-16 godišnje, 17, znači mi smo duplo više kupovali. Znači ne možete vi sad, evo sad Lasta kupi turske autobuse i onačnik se slika, pa kako sad super turski, a ne valje oni moji poljski, ma nemojte tako. Pa za prigradska opšte nisu kupili nijedan autobus. Isti autobusi koji su vozili u ono vreme, i tad su bili stari, oni pošto nisu zglobni nego su oni manji, nijedan novi nije kupio. Pa gledam ovo ovde, ovdje ste vi sada, ovdje najlogičnije nema mali mini bus u Vlacinu koji bi nakupio. Mi smo to već uradili, baš mi je Srđan, ovaj momak koji danas sa mnom sad nije tu. Ne može, kažu ovi sada, to nikako ne može, to nema uslova. Mi smo to uradili, ja mislim, slagat ću vas, ako vas slažem, nije namjerno. Ja mislim, veliko mokrom lugu smo to uradili. I negdje gore smo uradili,
Na Čukarici, u Malom. Da, i negde gore smo na Čukarici, da li je Miljako, nismo isto ovako, imamo jednu specifičnu situaciju, znači to je dosta veliko naselje, mnogo su ove uzane ulice, ne mogu da prođe, ne može da prođe pravi, ali napravi se kružna linija minibusa. I on skuplja sve i dolazi ljude do autobusa koji vozi dalje negde, ili bar gore do glavne ulice, treba se popeti ovde. Pa zamislite kako. Zato ste vi tako dobri, zdravi, sve. Ova vlast ulaže u vaše zdravlje. Oni kako nama smanjuju, kako oni nama smanjuju penzije, mi sve boljeg zdravlja. Oni vam smanje penzije, pa... Manje jedemo mesa. A što nije zdravo? Pa i tako. Ona smanje penzije, vi ste na dijeti. Znači, umjesto da čitate one razne dijete, vi već sami imate dijetu. Onda ne kupujemo lekove. Znate. Praktično. Borite se protiv farmakomafije. Minibus bi nam mnogo značio, jer smo mi zaista aktivni penzioneri. Pazite, mi odavde, da izađemo gore do našeg kluba i tamo nosimo cipelice. I mi sad kao nekad u selu, cipelice u gesu, pa... A znate u Barevu, znate li, a shvatiramo mi neku veliku ulicu u Barevu. Ogrom neko. I sad oni napravili tamo šator, muzika, proslava, čista i tako. I sad ja dobro, ja ne bežim od toga, od kafane, posebno kad je muzika, to je uvijek dobra stvar, malo se raspoložimo, šta. I dođe jedan momak kod mene i kaže meni ovako, e, da li ti znaš šta si ti za mene uradio? Ja kažem, otkud znam, prvi put te vidim. Ma kaže, bre, mi odavde iz Barajeva, kad god idemo u centar uveče, ono, vikend, izlazimo, ja ti onda kažem, idem u čizmama, uzmem čizme, pa kad dođem tamo do asfalta za 5 km, onda to gurnem u neko žbunje da se obojem, nijedna devojka neće zabavlja sa mnom ako shvati da sam ja odande gde nema asfalta. Kaže, sad kad me krene, pa to će da bude, pa to će da bude neviđena. Tako da, ali, a jeste, ali to su neke te stvari koje, znate, ja živim na Vrčaru, oni ljudi ne mogu da... Oni, moji komši još ne razmišljaju ovim stvarima, da nema minibusa, da nema asfalta, nema mesta u školi za decu, mislim, to je... Pa nije to priča, da će... Ali zašto smo mi deplasirani kao stanovništvo? Pa zato što, mislim, ružno je to, jednostavno. Nećemo nikad uspjeti, ja sam živo i na Novom Beogradu, gde moja majka živi danas kod fontane, neće nikad njen stan... kvadra stana koštati koliko Knez Mihajlović. To nije moguće, ali može svako... Slovi života neko. Ali može svako i na Novom Beogradu i na Kruđerecima osnovne stvari koje svi imaju. To znači da ima vodu, kanalizaciju, asfalt, autobus, školu, obdanište, dom zdravlja. To su neke osnovne stvari. Znači, po tome ne treba da se razlikuje ništa. Naravno, vamo gde to nije rađeno, sad treba da se uloži više. I ako kaže da može za 4 godine da reši svu kanalizaciju u Beogradu, kao što su rekli ovi, pa nisu ništa uradili, da će da slavi. A čekajte, šta mi imamo od toga što oni prave Beograd na vodu? Šta imamo mi građani? Ne vi, od toga niko nema ništa, osim ovih nekoliko njihovi koji su u tom. Zato kažem, mene ne interesuje 5 zgrada koje su stvarno ruglo, jer nama to ne doprinosi nikako. Gospođo, pitanje kada će se završiti ili one dve koje grade, pa rekao čovjek, pa ja sam sedao, tada je gospodin Vučić bio potpredsjednik vlade. Ja sam bio protiv tog projekta, ali sam smatrao da neće to da se napravi. I onda smo imali sastanak. I on mi tada zamolio, rekao je, molim te, pa te zamolim, a kad kritikujete, nemojte da preterujete u nekim rečima, pošto ovi investitori su malo osetljivi, ja mu kažem, dobro, ali ovo neće se napravi. A on kaže, pa dobro, to okej, ti ako ne vreš, ti kaži. Ja sam čak u intervju politici rekao, sedao sam sa potpredsjednikom vlade, on me ubeđivao, evo ja ću na drugi način da kritikujem, ali ja u to ne verujem. Da će neko da uloži, ja sam mu tad rekao, ti kaže da će za 4 godine neko uloži 3,5 milijarde evra i da napravi tu milione kvadrata. Čekaj, mislim, to znači da neko treba da kupi te kvadrate, a ko ima pare da kupi to u Srbiji? Onda mi on čovjek objašnjava, ne, to neke firme idu za njima i one kao kupuju, pa kaže, pa šta rade s tim kad kupe? Iznajmljuju, pa kome će da iznajmlja to, mislim, opet smo na istom. Pa dobro, ima i višak para, pa onda ugrađuju te pare. Pa čekajte, prošlo je 4 godine, a nema 2 zgrade, a kamoli celo naselje. Te strane firme, takozvane, ja vam sad potpisujem, oni nisu 1 evro uložili. Uzeli su kredite od domaćih banaka, to nema ničega. I od ovih što su kupili te stanove, i od toga se to finansira. Nema ništa od toga. I neće ni završiti, odmah da kažem. Pri tome su
uzeli su 68% ljudi ne znaju. 68% vlasništva te firme je pripao Arapima koji ništa nisu dali. Ali nisu jedan evo ložni. Pa oni su reklama. Pa ne, pa naravno. Pa čekajte, pa ne može zemljište, to tako. Zemljište, izvinite, a zemljište, ako kupio zemljište. Niko dali su im džabu. Pa eto. Ali za šta smo dali? A što? A što? Da. Ali što, ja vas pitam što? I pošto je to zemljište? Pa to, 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 samo, samo zemljište preko milijarda eura. Da, to je drave. Drugo, odmah da kažem, to je zemljište gde su podzemne vode ogromne, pošto je tu reka, mislim, to... Pa to je od vajka da se znalo, no... Pa nije džabe što nikad niko tamo ništa nije napravio, to treba da... Super što je raščišćeno, lepše je kad je raščišćeno, ono je kad je onako, to nije sporno, toliko kaže da nije lepše, ja se... Da, da. Ali čekajte ljudi, nije to priča uopšte. Ne, nema toga, to je... Makiš isto. Ja verujem da kad ljudima, prvo ako im nešto ponudite i pokažete da će oni da je vrate. I sad ovo što ja pričam i što mi kao, oni kaže, ja kaže, šta ja nudim, ne obećam, ja samo kažem šta ću da uradim, mislim, ja ništa ne obećavam. Ljudi ovde malo ne razumije, neko oni kažu, pa imaš ti tih nekih 5-6 mera, to je socijalna pomoć. Ja kažem, ma nije bre socijalna pomoć, socijalna pomoć kad vidiš ko je najsiromašniji u nekom društvu, pa njemu pomogneš. Ako je to nešto što se na sve odnosi, to nije socijalna pomoć. Šta znači socijalna pomoć ako su besplatni udžbenici u školi za sve? Zašto? Pa u Švedskoj su besplatni udžbenici. U Engleskoj gde su otišli moje ćerke s majkom su besplatni. Pa čekaj, što ne bi? Oni imaju 10 puta veće plate od nas. I niko nije rekao ne. A mi ovdje imali ovi ukinu. A što ste ukinu? Ne razumem. Isto za obdanište. Oni meni ne vjeruju. Ja kažem, bit će besplatno obdanište. Oni kažu, kako? Pa eto u Beču su rekao besplatno. Znači, postoji u svetu gde jesu. To je 3% gradskog budžeta, to je, to nije uopšte puno para. Udžbenici, da imamo besplatne udžbenike, da u svakom dvorištu bude jedan policajac i da u svakom školskoj školi bude jedna medicinska sestra ili, ili medicinski radnik. Da, kad dete padne, nešto mu pozli, dok ne stigne lekar, vamo tamo, bolje da bude neko ko je obučen da mu pomogne. To je 1,5% gradskog budžeta. Pazite o kojim mi procentima govorimo. Znači oni ne skrepe, mi smo pomagali ovim najsiromašnijim penzionerima za tih 20.000 dinara. 1,5% budžeta. 1,5%, to. A ove, ove recimo pokušaj van telesne oplodnje koji su bili ukinuli pa sad država uvela na nivou cele države, ali 2,5 godine nije bilo u Beogradu, oni su 0,1% budžeta. A ja odem sad u, ja odem sad u Grocku, priđe jedna baka i kaže, ja sam dobila unuku zahvaljujući vama. Moja da li ćerka ili snaja je pro... Koliko je to lepo i ja znam, pa šta ćete više od toga? Naravno, šta? Pa to sam ja objašnjao svim mojim mojima koji se bave s ovom politikom. Ljudi, samo pomislite jednu stvar, ta politika koja je kod nas naj, najgori posao, svi misle, svi su najgori to i tako dalje. A pogledajte vi kakav je to posao. Vi budete, vi se bavite politikom, osvojite neku vlast i dođete na neku poziciju. I vi tokom svakog dana možete da uradite nešto da neko zbog vas bude srećan. I da zbog vas uveče neko ode srećan na spavanje. Pogledajte koliko ste vi uradili kad je neki bračni par, neki ljudi otišli sreći na spavanje te večeri i šalju prema vama neku pozitivnu energiju. Pa šta možete više u životu da tražite od toga? Pa to je privilegija. Znači, meni je privilegija da sam mogu da budem gradonačelnik u vreme kad se napravi to, pa mi imamo stotine beba rođenih, ljudi su čekali po 15 godina.